Moj novi video, danas ću vam predstaviti novu vrstu klipova na mom kanalu. Kiss, Marry, Kill, to je bukvalno jedno pitanje, bukvalno kao pitanje i odgovori, samo što nema bukvalno sve koga ću poljubim, ubijem ili oženim. Tako da bacimo se na pitanje, neću nikoga da pozdravljam jer se dosta komentara ponavljalo. Takođe, bilo jako zanimljivih komentara, bit će ih 7-8. Tako da odgovorit ću na te najzanimljivije, dosta ih se ponavlja, kao što sam već rekao, tako da bacimo se na klip. Ok ljudi, prvo danas je Mia Khalifa, Kika i Jana Dačević. Miju Khalifu bi ubio jer je, neću kažem šta, ali neću tako se izrazim. Kiku bi poljubio i Janu Dačević oženio, da. Idemo na sledeći komentar, pozdrav za njega, Nada Macura, Stanija i Mimi Mercedes. Koliko ne znate ko je Nada Macura, to je jedna doktorka, valjda, nisam siguran, i ona je jako stara, tako da nju bi ubio. Koga imamo Mimi Mercedes i Staniju, Mimi Mercedes bi poljubio, a Staniju oženio. Kika, Jana Dačević i Mario Žeželj. Mislim da sam na to već odgovorio. Mario Žeželj bi ubio, Kiku bi poljubio, Janu Dačević oženio. Logično. Sad idemo dalje. Sledeći komentar je Ceca, Jelena Karleuša i Kika. Ceca i Jelena Karleuša odmah se znamo u majke da mi budu, jako su stariji od mene, tako da nikad ne mogu od mene niti bi poljubio ti oženio. Ali eto, pošto moram da odgovorim na komentar, znači Cecu bi ubio jer je najstarija, ima već Cecu. Jelena Karleuša je starija dosta, ali ono ljubi... Čekaj se neko, da, Cecu bi ubio, Jelenu Karleušu poljubio i Kiku bi oženio, ono moje godište i logično je tako. Ok, ovo je zanimljiv jedan komentar, Saša Matić i Dejan Matić. Pozdrav za lika koji je postavio ovaj komentar, znači Sašo Matića bi ubio, ne može da me vidi, Sašo Matića bi oženio, odnosno poljubio, jer lik je lep, ima lepe oči, sviđa mi se i njega bi poljubio. A Dejana Matića bi oženio, lik ima jedan dobar pogled na svet, svira klavir, piše knjige, čita glasno, jasno, ima lepe naočare i lepu kosu sivu, onu lepljivu, tako da eto njega bi oženio. I hvala liku koji je pozdravio ovaj komentar, sam se jako nasmeo kada sam ga pročitao, pozdrav za njega. Sledeći komentar nam je Kika, Ružica Rupić i Zoranah. Zoranu bi ubio jer je i ona starija od mene, on ima negdje preko 20 godina sigurno. Ružicu Rupić bi poljubio, a Kiku bi oženio. Nema više zanimljivih komentara, tako da ostali su se ponavljali. U stvari čekaj malo. Ima još jedan zanimljiv komentar, Kika, Kovalska i Jana Dačević. Kovalsku bi ubio, Janu Dačević poljubio i Kiku oženio. Tako da eto ljudi, znači ukoliko vam se svidio ovaj kratki Kiss, Marry, Kill video, ostavite u komentaru da li vam se svidelo i vaše mišljenje. Takođe pišite mi da li želite da pravim uskoro neki giveaway, pošto sam se razmišljao tu da bude neki giveaway za 200 subova. Tako da sve to pišite u komentare, tako da ukoliko vam se svidio ovaj klip ostavite like i komentar, takođe subscribe ne zaboravite, a mi se u nekom narednih klipu.